Danas je vrijeme da vam pokažem nešto što sigurno niste znali. O čemu se radi je, pa vidjeli ste braćo moja po naslovu videa, jel tako, jel tako? Pa znam da jeste, ali naravno ne mogu vam to pokazati ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video. U stvari, ajde ovako, idemo 5 sekundi challenge. Znači, brat moj, morate da u roku od tih 5 sekundi lajkujete video, lupite subscribe, upalite zvonci i da dole u komentarima napišete hashtag jesam. Zašto? E pa zato što postoji mogućnost da baš ti dobiješ srce na komentar. Razumiješ li me, brat moj? Pa ja znam da me razumiješ i prosto ne mogu da vjerujem da je još uvijek ima ljudi koji me aktivno prati, a nije se subscribovalo na ovaj kanal. Šta si čekao, bolan? Pa šta si čekao? Pa ajde sad tu radi, nemaš YouTube kanal. Napravi YouTube kanal, ne treba ti 5 minuta, buraz moj, lupi subscribe, razumiješ? Ajde, ajde, počet ću odbrojavanje. Idemo. Znači, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo. Koji stigo, stigo je svaka čas, ko nije... Nebitno, baburaz, vidiš da sam hiperaktivan. Vidiš da sam hiperaktivan odmah na početku ovog videa, pa halo. Uglavnom, braćo, idemo, znači da vam pokažem ovu mapu. Moramo da riješimo zagonetke, a imamo 8 portala. Sve ćete da vidite, sve što nam ovdje čovjek da fino objasni. Okej, kaže dobrodošao u 8 portala, tačnije u mapu od... Razumiješ me, ba, mašut, nemoj se raditi. Okej, moram da pronađem diamante emeralde, balanšone, kakve diamante dostasti, što ne tražio diamanata. Okej, i... Znači imamo ovdje, razumiješ, različite vrste svijetova. Ovo, čuj, svijetova, bravo majmune. Znači ajmo dalje. U svakom svijetu imam, znači, po 8 emeralda koje moram da pronađem. Kaže, can you find them all? Znači možeš one, druže, one pro. Uz vas, braćo moja, znači pazi, faktički ovo su mape. Tačnije, ovo je mapa sa zagonetkama. Vi i ja moramo da to riješimo zajedničkim snagama. A mi smo normalno, znači mi kad, halo, mi kad uključimo vijuge, pa nema dalje. Tako da ukoliko negdje zapnem, obavezno mi napišite dole u komentarima šta i kako. Dobro, došao sam tu gdje sam, šta sam, kud sam. Ovdje imamo nekog majmuna, Jesse, konju jedan. Šta ti, bježi budaletino jedna, bježi budaletino, hoće on neki kajenčani. Mahalo, ma ne može. Okej, sad šal na stranu, možemo početi ozbiljno. Ovdje imamo mačke. Dobro, šta je ovo? Ovdje imamo svjetlo, međutim, pošto je meni gama pojačana, buraz moj, nema od svjetla ništa, razumiješ? Okej, ovi portali izgledaju za sad ovako, znači pogledajte vi ovo, pogledajte vi šta je ovdje portala. Znači imamo žuti, imamo zeleni, imamo plavi, imamo naranđasti, dobro, baš one znamo i mi boje, pa razumiješ me, pa moram ja malo. Okej, e sad, u koji prvo portal ući, jel, ne mogu, pa... pa vidi, moram redoslijedom. Pa ja, logično, ajmo idemo u ovaj prvi, znači portal, Mechanical Room. Tako se zove ovaj svijet, znači tačnije ovaj prvi svijet. Okej, i šta bih ja sad ovdje trebao da uradim? Bogat pita, vjerovatno da riješim zagonetku kako otvoriti ova vrata. Međutim, ovdje ima gumbića, ma je, halo, znači ne znaju ni oni koliko ima. Šta je ovo? Halo, koliko, šta... Ljud moj, šta se ovdje dešava? Halo Bona, pa odakle ti ispade rođena? Pa jesi mi dobro? Pa jesi mi dobro? Pa šta je s tomu? Dođu vam da te ubijem. Ma dođu vam da te ja ubijem. Dobro, nećemo, nećemo. E, pa evo ga prvi emerald. Pa to je to. Znači još samo 7 komada i okej. Još jedna kokuška. Šta je ovo? Šta ovo bi? Nisam ih htio ubiti. Nemoj sti ljučita na mene. Dobro, idemo dalje. Oho, evo ga još jedan emerald. Hop. Nije, ovo je kokoška, znači burazmu, dobro, ništa se ne dešava. Hop, još jedna kokoška. Šta je, hop, čujem kripere. Ha, kakvi su ovo zvukovi? Nemam blagi veze o životu, o čemu se ovdje radi. Dobro, ovo je sam neka svjetla, razumiješ, a reda radi. Hopa, još jedna kokoška. Šta je ovo, ba, jel mene neko zajebava, buraz moj? Pa, jel moguće ovo? Jao, skonto sam šta treba. Pazi ovo, u chatu mi je izašto, kaže da li ti je igra mutovana, međutim nije. I ovdje vidim, razumije, raznorazne glave, što mobova, što razumije životinja, normalni. Tako da sad ćemo da vidimo. Okej, ja bi sad trebao pažljivo da slušam. Još jednu, znači čujem ovcu sigurno, čujem kravu, čujem kripera, čujem ovog zmaja i da li sam zombija čuo? To je to, pa to je to, druže, de reci da nisam doktor, de reci da nisam doktor igre, jebalo, šta je bilo, dobro je baš one, smir se, bježi u pičku, ma, i vidi koliko je, mrš, mrš, da, u stvar, stani, hajde, koliko,
Poleti budalo. Au, vidi ovo, vidi ovo, ovdje imam neka slova, nemoj mi ovo materiti, nemoj mi ovo života staviti da vidimo šta ima ovdje u čestu. Oho, ima pjesak, ima ovaj gun, ovaj powder, razumiješ, slagano, ima jedan emerald, može. Šta s ovim radimo, ne radimo ništa. Šta je ovo, op. Au, još jedan emerald, dobro, bravo. Još jedan emerald, odlično, znači, druže, koliko mi još treba, treba mi još 3 komada i to ja mislim da ću preći igricu. Međutim, brat moj, da budem iskren, ja ovdje ništa ne kontam, znači, gledam već neke 2 minute šta i kako ovdje, znači, imamo ovaj, kako se zove ovaj blok, sad svi Minecrafter napišite kako se zove ovaj blog, znači, ukoliko ne znate, halo, buraz moj, nemoj igrat Minecraft, nemoj sljuta, ali nemoj ga ni igrat, znam da znate i tu ćete da napiš dolu u komentarima, čisto reda radi. I da, ako se ne varam, znači od pijeska i ovog čuda dobijamo, braćo moja, ni manje ni više nego TNT. Da, znači TNT i on se pravi ovako, stani balanšone, joj, brate moj, evo ga, TNT je tu. Međutim, šta bih ja sad trebao s ovim TNT-em, možda da ga ubacim ovdje? Hoće li se šta desiti? Ne bi rekao, znači ništa se ne dešava. Oho, dobro, uzimamo nazad TNT, da ga ne moram ovdje možda. Oho, ispadem, dobro, nije, tu je, odlično, gdje mogu ja ovo postati? Ja, pa samo na bedrock, buraz moj. Hajde, hoće li puć? Hajde, pucaj, buraz moj, ne smijem gledat, okej. Puklo je, da li je šta desilo? Otvorilo je se, to je, sam prešao map. Da li sam... Nisam prešao mapu, jebem li te život. Okej, polako sad. Znači, ovdje vidim da ne mogu. Evo ga emeralda. Dođi vam, de kako, dođi do mene, buraz moj. Znači, ovdje imaju dol neka vratanca, ovo ono, međutim ne želim da idem dok malo ne istraži. Vidio sam ovdje da se može da siđe. I kaže time add 2000. Da vidimo šta ovdje ima, trebalo bi nešto da bude dobro. Joj, pa to su ona vrata, buraz moj. Znači, aha, stan da ne moram možda, daj da probamo ovako, braćo moje. Op, i pokupio sam emerald, to. Ali mislim da treba da idem baš tamo. Jer očigledno da mi fali još 2 emeralda, znači ono, imam za sad 6, treba mi još 2 da bih otključao novi portal. I da, još jednu jako važnu stvar koju vam nisam rekao, obavezno odgledajte ovaj video do kraja, iz kojeg razloga, iz razloga tog što ću vam reći nešto veoma važno, znači veoma važno, vidjeli ste sve i čućete, znači strpite se polako. Ja i dalje ne razumijem da li bi trebao ja nešto da pronađem ili samo da stišćemo ovdje. Čudo, znači, ali gledaj ovo, već sam pricnuo 5 puta i ništa se ne dešava, buraz moj. Halo, bane, pa jel vi mene zajebavate? Ne, očigledno da nije to. Očigledno da nije to, molim, šuti, prešu, aman, jel nisam? Čekaj, ovamo, znači, ne mogu da odim, ajmo dole, oho, teleportovalo me bukvalno u sobu ovdje, i naš, pa to je to, druže, našao sam svih 8 komada, znači, otključuje se žuti portal, idemo, quick teleport. Idemo u sljedeći portal, znači evo ga, otključio se, ja životam, ne lažim, lajkujte video ukoliko niste, znači ne znam šta čekate. Okej, da vidimo ovako, burazmo. E, ovo će da bude već, ja mislim, dosta teži. Znači, gledajte, o, šta je ono gore? Ovdje ima bukvalno svega i svačega i gromovi neki udaraju, nemoj mi sad udarat, halo, zaprati me na Instagramu, Edson Jovanović, ili ti ga bolje rečeno, imaš link dole u deskripciji, znači klikniš, burazmo, odiješ i zapratiš me. Okej, ovdje vidimo nekog majmuna i ovdje vidimo nekog majmuna i ovdje vidimo nekog majmuna, dobro, ima ovdje čest, okej, uzmamo normalno, znači, okej, izvin, buraz moj, nemoj sljub, znači, odmah sam prošlo čet, buraz moj, kaže, vrati mi moju vodu vamo, mislim nazad, razumiješ, vratio sam, nije nikakav problem, pa evo ga, jedan emerald je tu, idemo dalje, samo jako, samo hrabro, nešto sam hiperaktivan, ja znam da vi volite mene ovakvu. Opa, još jedan emerald, može, a što ne bi moglo, jel tako? Pa tako je, jes, boga mi tako je, šta ovaj majmun? Vidi, da li mogu, ne mogu ništa više, znači očigledno nam treba kaktus, dobro, nije problem, uzeti ćemo kaktus, da vidimo šta ovaj brat ovdje želi. Halo majmune, halo, ovaj treba kaktus, dobro, kako bi dobio pjesak, okej, izvin, pazi, mislim, razumiješ, valjda je tu, ako sam nešto zajebao, znači gotovo je, buraz moj, ovaj level neće preći nikad, da vidimo šta ovaj majmun ovdje, halo, šta ti nu...
Hey you, can you help me? Mogu poraz moj, nije problem, mislim, halo, ja sam tu i bratine su tu da ti pomognu. Znači, nije problem, da vidimo, ajmo dalje. Znači, trebam pomoć sa nestalim blokom i sa vidom. Znači, tu vam je, znate šta je vid, ne moram vam to prevod, razumiješ? Dobro, da vidimo šta je missing blok. Dobro, kao mogu li pronaći taj blok i fiksati i upravo mislim da sam ga pronašao. Znači, upravo mislim da sam ga pronašao, jel to uzem skonto odmah na početku? Ja mislim da jeste, okej, i često se neki pojavi. Opa, dva emeralda, IQ često, svi dole u komentarima. Ajmo dalje, da vidimo šta ovaj brat hoće, jaba, a, stani. On hoće stikove. A stikove treba da dobijem na ovaj način, logično, ajmo, dođu vam, evo ti, da li je to, buraz moj. Riješio sam jedan dio mape, okej, sad idemo na drugi, znači ovaj buraz je rekao da ima problema sa vidom, nije sa vidom, moćnim vidom, već razumiješ me, ajmo dalje. Kaže ovako, kraftuj sebi ho, tačnije onu motku, ja mislim da se motka zove, i moram da... Ne znam, nija šta moram, buraz moj, sad ćemo da vidimo, stan, kako bi ja sad, moram doći do crafting tevla, dobro, evo me, tu sam, buraz moj, sad treba da napravim, stani, treba da napravim, znači, ovako motiku, jel to, da li mi šta piše na mot, aha, dead bush, pa znam šta je, buraz moj, sam moram da pronađem gdje je to, evo ga još jedan emerald, može, da li ima šta ispod lavi, daj da klikćemo ovaj desni klik, ko zna možda nešto i nađe. Nažalost nema, znači sve sam ovdje iskliktao koliko je se moglo iskliktat, ajde molim te, ajde, znači treba da nađem onaj dead bush, znam da znate šta je to, ovaj, i ja znam da znam, ali moram da pronađem to čudo, a za sad ga ne vidim nigdje, osim ovdje, bravo, jedan sam srušio, idemo dalje. Vidi ovdje drugog, pa šone, konju, pa jel moguće ovu? Men samo nije jasno kako je ovu, do sad nisam skonto, dobro, idemo dalje, našao sam za sad dva. Alo majmune, jel to? Nije to. Gdje li je treći, buraz moj, gdje li je treći, životam i nemam pojma, životam, stan da se ne mora možda popiti ovamo, aha, čekaj sekund, hop. Jao, vidi ga, jebo sebi feme, jel to, jest, evo ga, čest se pojavio, to je to, jesam prešao, nisam, halo, majmune, nisi mi dao bolno dovoljno emeralda, pa, braćo, pa jel moguće ovo šta čovjek radi, jao, pa sad sam ja skontu, znači, imam samo 7 komada što se tiče ove mape, očigledno da bih trebao da pronađem još jedan emerald kako bih prešao ovo. Da vidim ovamo da ne negdje na drvetu jebuo sebi fe... Pa ja ako se ne varam, ja sam prošao 10 puta pored ovog, jel tako? A najmanji, jebem li ti mačke, jebem te život, evo ga, prešao sam, to je, odlično buraz moj, odlično, pa još jedan portal još ono uključio, da, dobro ste me čuli. I a sad, bratine moje, zašto sam rekao da ostanite do kraja ovog videa, e pa zato što imam pitanje jedno za sve vas, a ono glasi, da li želite uskoro Minecraft majice, Minecraft brutalne majice? Znači, te majice bi bile po pristupačnim cijenama, samo moram da dogovorim sa nekim ljudima, ukoliko vi želite, naravno, a mi ćemo ovdje da stanemo i da, ovaj, razumiješ, odjavimo ovaj video iz razloga tog što mislim da je dovoljno. Ukoliko želite drugi dio ove mape, pišite i to dole u komentarima i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!